Izvinite, jel može mali servis ovde kod vas? Može. Šta je, Mikice? Šta je, šta si izirao ko devojčica sa svećicama? A? Šta je, Mikice, Mikice, brkoviti plavi? Nisi vidio još kabriolet, a? Pa vidio smo, čije? Izvolite, molim, lepo. Kupili ste kabrioleta? Čuti, bre, čuti. Si normalan, Kaća treba čuje. Šta da čuje Kaća? Oh. Ha? Šta? A nisi da ljubi dotrao neki auto, bez veze. Da mu vratim volan gde treba, viš ti... Od kada ti voziš MGTF 2005-o? Pa da ti onaj Ford što si bio više ispod njega nego u njemu? Ford otišao. Otišao? Pa prodao Forda, gotovo. Prodao ga na internet, stavio mi Mikica. Polovni automobile. Tako je. I? Šta sad? I sad, hteo sam da te iznenadim, da te obradujem, razumijem, da te provozam malo. Ajde, ajde upadaj! Ja da se vozim u ovom sranju bez krova, ja, pa da mi puknu glasne žice, jeli? Ko će onda privatne časove da drži Ljubiši? Ko će da donosi hleb naš nasušni u ovu kuću, Hranislave? Evo, ja ću da skočim do marketa, nije problem. A pa kakav hleb, Kaćice, kao i hleb, jaš ćemo kolače, eme! Kolače ćemo da jedemo! I da znaš šta? I kupit ću ti klavir. Beli, nov. Steinway i oni sinovi će da ga donesu, ne ti da se mučiš. Mila moja kuco, mila moje sunce, evo ti ovaj šal da se ne prehladiš kad to budiš vozio, znaš. Držim te za reč. Ne budiš li uradio to što si rekao, ima da te kaže mami. Dobro. Da si joj premeštao sve kanale i da si tako memorisao. Ima da te ubijem na spavanje. Nemoj. Gazda, odakle vam lova, gazda? Mikice, ćuti, ne pitaj ništa. Pa 200 treba da mi date. E, gazda, pa to je... A pa to je Audi! A? Dobar dan, dobri i nepoznati ljudi! Aj, pa šta ima na ovom auto se pokvari? Ovo auto se ne kvari? Nije ovdje auto pokvaren. Ovdje je nešto drugo pokvareno. Da ne kažem trulo. To pocinkovan lim, pa nema tu šta da bude trulo, mislim. Pa i pogledat ću. Čekaj, stani, ne sve tu. Izvolite ovdje u kancelariju da popričamo o tom vašem problemu. Izvolite. Mrčanici, mrčani, ušto ste se vi to uvalili da s Jankom imate posla? A kuku meni, kuku vama, kuku svima nama. Pa ne znam ja ništa stvarno. Ako ne znaš ništa je da ne bi. Meni su se noge prešekle od straha kad sam vidjela da je skrenuo u vašu ulicu. Slušaj, ako on nešto pita, vi mene vidite prvi put u životu, razumiješ? Ne smije ništa da se zna. On je tako ošetljiv kad idem neđe bez njega. A ja sam njega vezao trakom iza. I dotegao sam ga, nije nigde mrdao. Jedino ako je pustilo kineska traka. Dobro, dobro, nemam ja na to primjedbe, nego čuješ... Ako se zna da sam bila kod majstora sama, ja sam da grbusila. Da bi se osigurala da mi ti nećeš propjevat, drži, drži. Majstoru ćeš da daš pola. I ajde, otvori ovaj gepek, da se ovaj malo protegne kukavac. Ajde. Hoću, gospođice, evo odmah. E, druže, kakav si mi? A jebi ga, šta ćeš? Neka si reka. A bravo ti ga, bravo. Svaka ti čast. Nek se zna da Janko poštuje prava svakog čovjeka. Pa čak i ako je gepek. Da. Jer ako je gepekovan, mora se zna procedura, dužina boravka, zapremina, dubinski opran auto usisan. Ako je klaustrofobičan, ja izbušim par rupa tetejcem da uđe svjetlost. Jednakost, pravda, ravnopravnost, to je ono za što smo se borili i izborili. Dobam. Aj sad. Gdje ćeš? Čekaj. Vas dvojice. Što ja? Zato što imaš tako glupu facu. Ali ja sam malo alergičan na ta sredstva za dubinsku pravu. Baš zato, ajde ulazi. Majstere,
Gotovo ono moje. Čekaj, dje, ajde ti s njima. Ajde. Zato što si ne vaspitam pa me prekidaš. A sutra ćemo to tvoje. A gdje ćeš, Jadan? A ne tu, Bogu, u gepek. U gepek idemo do gazde da mu ispričaš ono što si meni rekao. Ajde. Ajde, ajde sine, ajde Branislav. Ajde više. Ima mesta dosta. Ona je nekomfor na prvo mjesto. Ima li posla? Što ćeš, Bogomi? Svi se mučimo kako znamo i umijemo, ali tako? Kako ti je familija? Hvala na pitanju. Majka mi je malo zanemoćala u zadnje vrijeme. Poslala sam je u igalo, znaš. Malo da noge kiša, ona za promjenu razumiješ, ako malo da meditira ovako kati. Plus mi je malo klimakterična, reko može da dobro te da svrati. Ja sa nogama ima neke vene proširene, neka se se čuda pojavila tamo, a klimaks na grdi, znaš, čas je ovakva, čas je onakva. Te reko, aj ti blago meni malo i da dobro te valjaće. Valjaće to tako. Pazi prste, Jadan. Eto, imaš 48 sati da nabaviš pare. I bolje ti je da dođeš sa mnom, da ja dolazim da te tražim. Eto. Viđenja. Mrčenici, mrčni. O, gazda, šta ćemo sad? Ja... Sedam u kabriolet i bežim u inostranstvo, ti vidiš šta ćeš.